I evo cele ekipe Provodađija ponovo u akciji. Krenuli smo kod našeg prvog kandidata u Smederevo, a kasnije nas put vodi dalje. Evo nas pozdravljaju. Hvala, hvala. A kasnije nas put vodi dalje u Šimanovce kod drugog. Za početak šta da vam kažem? Jedna mlada koju već vrlo dobro znate, pokušavamo da je udamo već neko vreme. I ovoga puta sam odlučila da pokušamo da joj dovedemo neke umetničke duše, pošto to još do sada nismo probali. Tako da idemo za početak u Smederevo kod jednog umetnika koji se zove Mališa, a ostanite uz nas da vidite i koja je mlada. Počinju Provodađi. Ja sam Mališa Milošević, Maki, na Facebooku me možete naći kao Mališa Pape Milošević. Ovo je inače moj dragi kutak, ovde sam provodio neko vreme, tu mi je bio krevet, tu sam spavao, to je bilo moje omiljeno mesto. Ovi bambusi su stari koliko je moja ćerka, 34 godine, sekao sam ih, doneo iz Rijeke, morao sam sve vreme da vozim sa otvorenim gepekom keca. Oko mene su neki razni moji predmeti koje ja pravim. Ja to zovem, u jednoj emisiji vaš jedna kandidatkinja rekla bavi se kreativnom reciklažom. Ja to zovem dajem novi život predmetima, ali otprilike to može da bude tako kao kreativna reciklaža. Znači vidim stari predmet, uzmem ga i onda kombinujem sa još nekim predmetima. Ove godine na moru ležim i setim se svog dede. On je pleo neke korpe za odžake od žice i ja počinjem sad opet kao on da pletem kao neke lampe, lustre i tako od žice aluminijumske. Onda to počinjem da kombinujem sa kamenom, sa starim drvetom, obožavam to staro drvo ili drvo koje nađem u šumi, sapletem se na njega koji ima neobičan oblik, ja ga uznem, donesem, osušim, ogulim, poljubim i radim sa njim. Moj tip žene, jao, to je jako teško pitanje, široka lepeza. Široka lepeza, baš široka lepeza. Moje razmišljenje je u dva pravca. Ili je to žena slična meni, koja je kreativna, sportski tip, vitka u tom smislu, moje visine, visok sam 1,71 m. Ili da to bude žena koja nije takva, ali da je odgovara takav tip, sa kojim bi se ona lepo osjećala, lepo družila i tako dalje. Imao sam jedan brak, 17 godina. Posle toga sam imao onako baš dosta veza, 10 godina nisam hteo da čujem za udatu ženu, samo slobodne žene, međutim posle 10 godina su mi jednostavno slobodne žene postale nedostupne i onda sam morao da pređem na udate žene, imao sam 2-3 veze sa nekim udatim ženama, to su bile neke posebne žene, da ne kažem lujke u nekim stvarima, jer meni uvijek dolaze ekstremi. Ovaj moj život je astrološki, u prvoj kućici karma, znači u ovom životu samo vraćam dugove. Znači, to je da ne poželite život kao moj. Znači, toliko mučenja imate u životu svih tih osoba. Vraćate dugove i parama, i suzama, i emocijama, i uslugama, svačim. Ali je to duhovni život, boli glava. Rastete kao solite. Još kao mali počeo sam da vozim biciklu i onda sam počeo da popravljam bicikle. Pa sam onda hteo da budem pilot, da vozim vojni avion, pa nisam mogao zbog centra za ravnoteže. Onda sa svojih 16 godina počinjem da popravljam motocikle. Već sa 19 godina radim prvu generalnu na Fići. Onda upisujem srednju mašinsku, pa višu mašinsku, završavam višu mašinsku. I onda me život odvodi u stočnu hranu. Zaposlijam se u silosu, počinjem da radim sa stočnom hranom. E, onda sam počeo da radim sa kartingom, pa sam onda počeo da pišem knjige, pa sam onda počeo da se bavim masažom, pa bioenergijom, pa nekim raznim tretmanima, onda ušao u taj duhovni život, ali to nije onaj duhovni život, ideš u crkvu, pa kao što Nikola Tesla kaže, ta duhovnost je kao do kolena, a duhovnost prava nastaje posle toga. I ono što ja od skora govorim, nije fazom da si ti duhovan da veruješ u Boga, nego kad prelaziš u fazu, kad svojim životom, svojim delima, svojim radom, Bog počne da veruje tebi i daje ti zadatke preko svojih duhovnih igrača. To je tek onda vrh.
Moje iskustvo sa prevodadžijom i tako daje neke emocije. Ja kad, ne znam, vidim neku ženu, zaljubim se, ja za 10-15 minuta napišem neki 24 stihiće, ja to zovem svoje naivne autobiografske. Pa i za prevodadžiju sam napravio jednu, ako mi dozvolite da vam je onako izdeklamujem. To bi bilo ovako, otprilike. Znači, TV happy, televizija happy, snima u selu i stepi. Prevodadžija te načini happy. Mladoženje budu blese i lepi. Mlada osmehom momka okrepi. Prošli put došla neka stara. Provodađio, baš ti hvala. Meni treba neka zgodna mala. Tad pravimo zabavu gala. Sad puškica mi je blago, da se ženim baš mi drago. Za odluku nedelju dana sam vago. Ako treba, oblačim cipele i sako. Eto, draga moja ženka, to je tako. A, za mladu sam uvek spreman. Prošli put sam malo manje bio spreman, a sad sam maksimalno spreman. E, stižemo kod našeg kandidata Mališe, tako se on zove. Dakle, živi ovde, ja se nadam da nas spreman čeka na adresi. A ovde vidi nema da se zvoni, pa ja ću samo da... Izvolite! Hvala, evo ulazim! Dobar dan! Dobrodošli! Dobar dan! O, dobar dan, dobar dan! Kako dobro ste? Dobro mi došli! Wow, šta je sve ovo? Ljubim ruku, kako ste? Odlično, vi? Odlično. Vredni. Toplo vredni. Nešto vas prekidam, ali šta ću, ne, moram? Ne, ja malo se tu igram. Šta to radite? Šta to pravite? Neki dan sam gledao na Happy televiziji jednu emisiju i tamo je bio neki sto koji je imao jedan deo ovakav. Dobro. I onda meni, daj da napravim jednu lampu koja će me asocijevati na to. I onda žica. Dakle, u toku jedna je izrada lampe. Jeste, evo ovde se kači lampa. Tu se lepo... Zakači. Aha, ona znači jeste, ovako će na zidu da, da stoji. Da, to će biti ovako na zidu i sad će ovde ići dva mala grla, dve male sjelice, to ide sa 40 vati i to će tako biti na zidu. Super. Već imam ideju za sledeću koja će biti malo šire ovo, tako. Dakle, pravite lampe, jesu ovo sve lampe? Pa, to je nešto za lustere, nešto za lampe. Eto, nađem recimo ovakav predmet i onda se igram sa njim, i onda kao moj pokojni deda Svetozar, e, tu je da se okači, jes. Da, da, da. To je kao luster. A ove neke su... Umetnička duša, u principu kreativna za lampe, a ovo je recimo, ova će ići na zid, ovo mi je juče palo na pamet da ćušnemo ovaj deo, da je malo... Recimo, ovo mi, ova dašica mi je ovde stajala dve nedelje. I kako ću, šta ću sa njom? Ova daska je iz Solane u gradu, stavio je sigurno 80 godina najmanje. Neke takve daske koje sam ja dobio, kad liznem ponekad još se osjeća sto. A inače, izvađena, skinuta pre 20 godina odatle. I dakle, to je vaš hobi? Time se bavite? To mi je osnovno zanimanje, ali je jako zanimljivo. Kome god to pokažem, nešto kači mi na Facebooku, neko to vidi i kaže, jeli, kako ide prodaja? Ja kažem, ja to nikom ne nudim. Ja imam ideju da napravim jedno 200-300 komada i napravim jednu izložbu. Aha. Sad moja čerka bila prošle nedelje, kaže, joj, tata, pa ko će to sad, kao, znaš, kao, kome će to da se... Vidiš, ovo me podsjeća na lulu, ali to je napravljeno da se ovde okači tako da će ići sjelica na gore. Aha. To sam izmislio sam, ovaj fazon za kačenje, jer je to dosta jeftino. Recimo, na samo ovu sam... Zapravo, samo izbušite rupu. Pa malo je komplikovanije. Pa, velika, dobro, veća ona rupa, pa male moje iskose da se, da bi ostalo meso ovo gore, da ne ispadne. Aha. Daš, tu sad ide holšep, jedan koji, ili ekse, i to ovako uđe i to je sad zakačeno. Da, super. I tako se ja igram. E, dobro. Ništa, ja vas sad prekidam u vašem, u vašem igranju. Oprošteno je, oprošteno da, je. Za mladu je oprošteno. Za mladu, nego šta? Za mladu sve. Jel imate tremu? Treba mlada sada da dođe? Pa nemam. Nemam u smislu zato što mi je ovo drugi put, pa sam prošli put prebobao te boginje, dečije. Aha. Što se kaže, tako šta da... Šta je bilo prošli put? Kako ste prošli? Kako ste prošli bila prošli jedna put divna mlada, nisam mogu da je gledam 10 minuta. Što?
Pa poznao sam iz neke emisije, onako mi... Ja imam neku sposobnost da duhovno osetim osobu. Aha. I kad ona s polja izgleda normalno, ali unutra izgleda duhovno, wow, kaš. I onda to meni uopšte ne prije. E, baš to! S polja gladac, a unutra... Jadac. Ta. Nadam se da ova nije tako. Nije tako, ova sigurno, ovo sam ja birala. Ne, može da bude. Da, posle put je bila ta, ali eto. Dobro. Nadam se da će sad biti više sreće. Ja se nadam novo da će da bude. Novo izlačenje, nova mlada, nova novo šansa, kolo. Nova šansa, tako je. Nova ljubav, nadam se. Naravno, uvek smo za ljubav. Jel ću ovdje da dovedem mladu? Ne. Ovo je moj svinjac. Ovo je radna soba. Ovo je spavaća, radna, kuhinja, sve ovdje radim. Kompjuter, znači ovo je moj svinjac, zimski svinjac, san, dve peći, tea peć, pećna drva, ovo je moja i uživancija. I, da vam kažem nešto, obično u emisijama ljudi kažu, najteže mi je uveče. Meni uveče uopšte nije teško, brate, meni uveče super. Jel? Da mi je na iznamaku, ja uvek nađem nešto. Što vam je uveče super? Uveče vam se javlja možda inspiracija, vi ste noćna ptica. Ne baš. Moj sin, on je noćna ptica, on celu noć radi. Ja smatram da noć nije za rad, jer su tad neke duge sile. Znači, mora svetlost dana da vas obasija da biste bili nešto. E sad, kad smo već kod toga da biste bili nešto. Ja imam neki svoj ritual. Ujutru ustajem, skidam pidžamu, i kuća mi je negrejana tamo, samo je ovdje toplo. Mm-hmm. Ja go odlazim u kupatilo. Onda Dobro, se umijem i onda pljusnem ovako malo vode na lice. Hladne? Hladne, naravno. I kad to uradim, na ogledalu se javlja takav osmijeh iz duše da ja to ne mogu da vam objasnim. Znači, to je nešto fantastično. Znači, taj pljusak vode ujutru, kad ja to nekima pričam, oni... već se smrznu. Znači, ali taj pljusak ujutru, to je fantazija. Kad uđete u taj ritual i ako zaboravite, to vas prosto zove. Ej, zaboravite. Dođi da te nasmijem, da te razbudim. A ja moram kao perfekcionista da završim, nešto da vas pitam. Gore je stan mnogo bolji. Prošli put smo snimali tu dole, ali gore imam lepši, veći stan koji sam zagrejao. Hoćemo danas onda gore. Obavezno. Mislim, samo lako, važi. Obavezno. A slušajte sad moje pitanje kad pita perfekcionista. Zašto su vam ove sve ovako ovdje gore ste ih vezali i ove tri samo ovdje dole? Zbog spajanja sa ovim delom ovdje. Znaš, ako bi... Pa dobro, zadnja je okej, ali ovdje vam nije. Ovdje vam je samo zadnja spuštena. Zato što... Da, zato što sam hteo da je zaglavim i da mi ona ovdje kad počinjem bude malo drugačija. Da baš bude razbijen. Inače, ja sam mašinac i do 5-4 godine sam sve voleo da to bude onako perfektno pod konac. A od 5-4 godine sam počeo da stvari razlažem malo, da to razbija i onda se ti, sad, to je fantastično, pitaš zašto je ovako. I onda ulaziš u sadržaj toga. Da, vi to kao nešto tako hoćete random da namestite, da onda mi budemo u fazonu. Vidiš, recimo, mogli ste onda ovako i ovu neku naravno, da spustite. A vidiš ovo ovde. Znači, da. Ovo je glatko sa ove strane. To je inače od vrata nekih pre 50-60 godina staro. Dobro. I ovo ide na zid. A ovo namjerno nisam hteo da obrađujem, to je samo bilo tesano. I ja sam ga samo malo poravno i šmirglom da bi bilo glatko, da se ne zakači rukom koža, ali vidiš da je ostalo neravno. Da. Znači, u principu to je to. Stari materijal, ja mu dajem novi život. Ovi lete uopšte nisu do kraja obrađene. Znači, to je priča koja... Inače, ovu lampu sam slučajno nazvao Happy. Zbog... Sad, baš. Misliće ljudi da smo ovo namestili. Nismo namestili, majke mi. Ja sam je nazvao zbog nekog tamo stola koji sam vidio. Ovdje sam videla da piše nešto. A jel piše na ovoj Happy? Ne piše na toj Happy. Pa neću hoću da piše. Dajte da napiše. Napisat ćemo. Samo vi meni kažete logo i ja to sve dalje odrađem. Znači sa 2P i slovom Y. Nema da brineš. Dogovoreno. E dobro, ništa. Idem ja pomalu. Samo da vam kažem još nešto. Da čujem. U prošloj emisiji ja sam bio umoran i nikakav. I danas uopšte nisam bio ja taj. I prošli put sam valjda htio da budem normalan. A sad hoću da budem ono što jesam, a to znači nenormalan. Nenormalan. Skroz na skroz. Ako imate takvu mladu, bit će ekstra. Jel ide nenormalna mlada? Ma, podneću ja i samo i mora da ima neki kvalitet. Ja imam svoju idealnu formu, ali te idealne forme je dovoljno 20-30% da bi mene zainteresovalo da budemo priči.
Kako će, jel može na prvu da vas, na prvi pogled, jel imate taj kao neki, da možete da pročitate? Znaš kako, ona priča, svi govore o leptirićima. Međutim, baš na Happy televiziji u emisiji Posle ručka, jedan gospodin je objasnio da je to varka. Leptirići su zapravo taj strastveni deo koji se pojavi, a on je zapravo nevredan, lažan. Nego, šta je cela fora? Cela fora je kad vi posle nekog vremena, posle tih leptirića, osjećate prazninu i potrebu za tom osobom. E, to je glavna caka. Dobro, a zato će vam trebati malo više vremena. Jest. Dakle, ali ću ja onako da je na nišanim. E, dobro, ništa. Vi nišanite, onda ja krećem po nju zato što da mi se ne smrzne. Čekam vas ja gore, tamo. A vi je dovedite. Ajde, ajmo. Vidimo se. Ja sam Ester Bošković, živim u Beogradu, dolazim iz Sente, radim kao negovateljica ovde u Beogradu, došla sam zbog posla, prijavila sam se za provodadžije da nađem neku srodnu dušu, ako je to moguće. Pa mislim da bi trebalo da bude moguće da nađem neku srodnu dušu, već je red bi bio da nađem, inače ću otići u penziju tako sa provodadžijama zajedno. Tražim nekog sportskog tipa, znači da ima plave oči, da nije debeo, da nije mali, da je dobre duše, da je domaćin. Moja ljubavna iskustva su bila taka da moj muž je umro, ja sam udovica, nema neka iskustva, imala sam jednu vezu 4 godine iz Sombora, pa smo se razišli zato što je čovjek počeo da pije i to mi se nije sviđalo, ne volim alkoholičare. Inače bi ostali zajedno, da je nije popio, ostali bi zajedno. Ja očekujem od mog partnera da bude dobar, da bude i, da ima ono nešto što čovjeka privuče, da ne pije, dobro cigare tu i tamo može, da bude vredan, od jutra do sutra da radi. Ja sam u vezi jako iskrena i kad imam jednu vezu, to je to, znači druga mi ne treba. Moj hobi je bilo da skupljam starine, volim muziku, volim da šetam, volim da trčim i sportski sam tip. Treniram, svaki dan treniram i strogoće treniram. Ima da ide svaki dan sa mnom, da trči, da drži onu liniju, ako nema, ako ima stomak mora i to da skine, nema tu priče. Mislim drugo ništa, da bude dobar, da bude fair prema meni, ja ću prema njemu. Volela bi da on kuva, pošto ja, meni dosadilo već da kuvam. Jedan slanine, jedan kobasice, jedan sve što je ono jača hrana. Ja sam totalno spremna da upoznam mladoženju, da vidimo kakav je. E pa, Ester, dođi ti da vidiš da vidim ovo čudo. Znaš li kako je, znaš li kako je zanimljiv gospodin? Jel? Umetnička duša, si tako, jesmo ti takve dovodili do sada? Niste. Nijedan umetnik nije bio. Ajde da vidimo da li će nešto da bude. Nijedan umetnik nije bio. Znači... Izvolite. Hvala, vidi šta je ovde. Jao, šta je lepo. Zanimljivo, zanimljivo, ja ti kažem. Jeste, zanimljivo, jako. E pa, kroz ova vrata. Kuc, kuc. Gospođice, izvolite. Hvala. E, Stefanica mi ideš gore, on ti je na spratu. Na spratu? Da. Srećno! Šta li će da budem? Šta vi mislite? Mislim da ćemo lijepo da se zabavimo danas. Dobar dan. Dobar dan. Dobro mi došla. Ima li neki mladoženja ovde? Mladoženja? Kako da nema? Da. I to kakav mladoženja? Dobar dan. Štovanje. Ja mlado moram da iznerim, pa da vidim koliko je teška. Super, jesam teška? U, taman. Ko zemlja? Taman, taman, taman. Taman? Taman. Izvoli sedi. Pa jesi jak, ti si... Ti ideš u teretanu? Ništa. Ne treniram ništa. E pa trenirat ćeš, ne brini. E pa. Od sada ćeš svaki dan može da me nosiš gore dole. Važi. E, samo možeš da odabereš krke đak ili ovako? No, ovako može. Nije baš toplo, nemoj da se pa nije baš toplo, ja rekao, ja ušao sam u frižider ovde malo. A, da, pa cijelo noć sam ja ovo malo grejao. Jesi ti potvarao tamo 2 frižidera da ja mogu to... Ne, zamrzivač. Jesi zamrzivač. Pa super, majke. Otvoren je zamrzivač. Nego, mlada moja.
Molim. Ja sam tebi spremio jedno od ove dve gumice da ti meni prvo staviš repić da ja vidim koliko si ti nežna. Tebi? Može, da. Nije problem. Jednu samo, dosta ti jednu. Ma do dvije. Ne, moja kosa je slaba, pučić je. Samo jedna je dosta. Tvoja kosa nije slaba. Ma jest, nežna, kao pevce. To kod četka. Kao pevce, nežna. Okreni se. Evo, sa tebi da vidimo. Čekaj, mi te čiribu, tvoje nežnosti. Čekaj, sa čiribu, čiriba. Da vidimo mi tu tvoje nežnosti. Ja sam nežnost. Nežna kod četka. Pa za sad prolaziš da ti kažem. O, pa da. Ni nemaš puno kose. Pa taman koliko treba za tvoje ručice. Pa mogla sam ti napravim punk frizuru. E, pa mogla si. Ali to pre 20 godina kad sam imao kose. Pa dobro, sad toliko koliko imaš. E. Hoćeš, pa dobro, hoćeš da ti... Ne, dobro, okej. Okay. Pletem te, ne, imaš repić. Ne, super je. Super. Odlično. Samo ti sedi i uživaj. Pa, ako ti nije hladno, mnogo da se raskomotimo i ja i ti ili... Raskomoti se. Ne, pa ne mogu ja to, molim te, prihvatim jaknu, nemoj to, molim te. Ja sam ipak Bečka škola, istureno odeljenje, Selevačka škola, Smederevo, da. Joj, što si ti opasan čovek. Do duše, jesam, škola, jesam raskus se provodio u Beču. Jesi raskus? Otac mi je radio u Beču, pa sam ja tada bio... Kažemo, ćemo prvo nešto da radimo i ćemo prvo da se poklonišemo. Spremio sam ti nešto. Prvo da te pitam nešto, jesi ti... Muško, jesam. Razveden? Ja sam muško. I razveden. To ne vidim da si muško. Jesi ti razveden, udovac ili šta si? Razveden sam. Razveden? Mhm. A, hteo bi da se ženiš. Aha. Pa vidim, lepa kikica. Pa nije još kikicova kad ispleteš biće. Mhm. Kad skupimo tamo... Što nešto da popiješ? Da ti kažem sada, neću još ništa. Hoćeš da me upoznaš? Da te upoznam, normalno. Mm. Evo, prvo ti... Pričaj nešto o sebi. Prvo ti četiri... A, ja sam spremio puškice za... Puškice? Za upoznavanje, da. Pa daj. Imam ja tu puškice prave za... Daj puškice, za da pucamo nešto. Puškice, tu su puškice. Da, da. Pa nije to meni prvi put. Sad imam iskustva, znaš. Prošli put. Aha, ti hoćeš mene sada navučiš da ja nemam iskustva sa puškicama. Ne, znam ja da ti imaš iskustva, da ste jako iskusna, ne sumnjam ja u to. Otkud ti znaš? Ti nisi... Moj sin... Misliš da nisam vidovit? Da. A, izvinite, gospođe, ja sam sasvim neobičan čovjek i vidovit sam. Tako da ste došli u posebnu kuću. Da ti kažem nešto. Čovjek sam sebe ne hvali. Molim, daj da vidim te puškice. E, pa nisam ja baš tako. Ima sam jednog poznanika iz sela Bavanjišta, ja odem kod njega i tako ga pitam nešto, on kaže, Maki, ako se sam ne hvališ, niko neće da te hvali. Ne, sam se čovjek ne hvali nikad. O, da. Pa vidiš, ja sam tu spremio neke puškice i sad, kao neko moje predstavljanje, vaš čovjek, Maki Pape ovde, budite dobri i napravno trenirajte ljubav. Dobro. A onda, sledeće što kažem, budite velika deca i živite u radosti. Svi se vataju za pare. A ja za nežnost, kožu... Ne verujem, ti se vataš za pare. Ja? Da. Pa ja sam radio svojih 20 godina, zaradio sve što treba. Si to zaradio u Beču? Ne. Šta piše ovde? Sa Bečkom školom. Šta piše ovde? Kako mlada može? Pa to bez veze. Samo ti pročitaj šta piše tu. To pišeš šta ti hoćeš. Neka, samo ti kaži šta je to. Papir trpi sve. Pa trpi, naravno da trpi. No, trpi sve. Ali moje predstavljanje je tako. Može baba kao devojka, a ne može devojka kao baba. Kako ti to vidiš? Može deda kao mladić. Ne. Pitam ja tebe, kako ti to vidiš? Može baba kao devojka, a ne može... Ne vidim ja, nemam naočare. E, pa to je problem. Kad mi budeš dao naočare... Ajde, molim te, uzmi jednu kockicu, pa baci da vidimo koji papir ćemo da radimo. Evo, ja ću ovaj da sakrijem, a ti kaži će i bu, će i ba... pošto ti nemaš naočare, kaže pet. Ne, naočare, ne vidim ništa. Nema laži, nema pelove, bila je crvena petica. Papir broj pet, da vidimo šta kaže papir broj pet. Kakve žene volim? A ja kažem, volim žene vitke, moje visine, u principu bez stomaka i velikih grudi. Lepo bi bilo da može da potrči. Ako bih mogao da biram oči da budu plave, izražajne, da se u njima ogledam. U fizičkom smislu, od idealnog mi je potrebno samo 30%. I plus,
jedno veliko plus, duhovni aspekt, mora da me ispunjava i oduševljava nečim. Dobro, taj ja papir smo završili. Završili, nema prave oči. Tako da. Pa ja sam rekao, treba mi samo 30% od idealnog. A, pa niko danas nije idealan. Ste bila neki put u manastiru? Bila sam. Pa voliš, jel voliš te neke manastirske stvari, ikone? Ne, ništa ja ne volim, ja ništa. Ajde, sad ću ti pokažem nešto, ako ti se ovo sviđa, sviđa, ako ti se ne sviđa, ništa pa i nije. Ove, svi daju cveće, a ja ću ti dati nešto ako ti se sviđa, nešto posebno. Ovo je kupljeno u jednom grčkom manastiru i rađeno je od voska. Pa, ako ti se sviđa, ja ću to da ti poklonim. Ako ti se ne sviđa, rada ću zadržati za sebe. Šta ja znam, vidim da si opaka. Možda počneš da ujedaš ako te iznerviram. Vidim da ti kažem, poklon se ne uzima nazad. Poklon se daje, šta ti je? E, sad mi kaži, hoćeš... Ti bi samo da daš i da uzmeš. Hoćeš malu ili veliku kesicu? Meni sve jedno. Sve ti jedno? Da. Ajde, ipak izaberi, hoćeš ovo ili ovo? Neću da izaberem ništa. E, onda ćeš dobiti dve. Dobit ćeš ovu malu. Pa onda ovu, pa onda veliku. Ovde i to tako ide. Da ne bude da sam ja... A, to nije za tebe. To je za moju voditeljku. Dobro. Ja voditeljku više cenim od kandidatkinje, izvoli. E, hvala ti puno. Vidim kako su kese ove negde, kao da si bio... To je grčka kesa. Aha. A za voditeljku ima nešto posebno. Meni je to baš drago, onako. Jao, što je lepo. Ali je to jedan privezak iza Tine. I to ćemo mi, Drago, i moje... A malo sišla farba. Na privezak, na privezak. Nije, sišla, ne vidi baba sine. Tu nešto ne malo. Ne vidi baba sine. Jao, kako ti gledaš na sitnice. Ti si neka sitničarka, izgleda. Opasna duša, neka sitna. Jao, i možda se raširiš kao orao, da ti duša bude velika, da ti oči zacakle, a srce iskoči, a ne? Takav sam ja bio kad sam se prošli put snimao ovako. Verujem ti. Užas, užas. Pa i sad si užas. Došlo mi, po dobro, sad sam... Ne, ja znam užas, da me ne voli kamera. Užas, zato što ovako. A prošli put sam mislio da ću da budem lepo. Sad znam da sam užan, ali sam simpičantan, što kažu neke žene. Ne, sad si lepa, prošli put si bio ružan. Broj pet. Ajmo još jednom, draga moja. Sad bacamo sad... dve kockice, pa da idemo na još jedan papir. Na još jedan papir. A da. Pet, a stavio si prste tamo. Ne važi. Ne, ove kockice ne, da... Ne smaš da držiš tako. Evo, ajde. Ovo, sad si dobila 8. Jel vidiš? 6 i 2. Mm-hmm. Skočila si za 1 poen. Da. Pa ne znam, sad ćemo da vidimo. Papir broj 7 i 8. Papir broj 6. Papir trpi papir sve, da vidimo. Papir broj 7, moj moto. A ti si htela ovo, 8. Sve što sam postigao u ovom životu, postigao sam uz veru. Kao mlad, prvo sam verovao u sebe, a onda u svoje poreklo, potom u Boga i Sveti Duh. Svoj život delim na život do 2012. godine, kad sam bio običan čovjek, i posle od tada... Čekaj, sad nisi običan čovjek? Imao. Šta si sad, duh? Ne. Nego? Pa pipni me. Viđa sam to pio tebe. Pa vidim, ne mogu, ništa te ne osjećam. Šta će biti dalje? Pa imaš blokadu, ženo. Ko? Pa ti. Jao, šta će biti dalje? Ne imaš ti takvu blokadu, onda bi bilo sve u redu. Šta će biti dalje, vidjet ćemo? I šta, više nemaš papira, a? Nema. Sve si iskoristio. Obradili smo. A, imam još. Ajde, daj ovam. A, kod. Sad ću ja da bacim. Opa, dvojka. Ništa, to je dvojka, ništa. Dvojka kaže, jao onome kome njegova pamet smeta. Sada za mene najbolja žena je racionalna žena sa dozom lake tolerancije, što ne bih rekao za tebe, na prvi pogled, i održivom željom za šta? Ne znam, ne razumiješ. Za ljubav, dušo. Pa ti ništa ne znaš onda. Nemam pojma ništa. Pa ti trebaš da me učiš, džabe čoveče. Džabe ovo, roze, šigi, migi. Nemam ja, džabe i tebi isto ovo brown i ove cipele praistorijske. Što, je li mi bolja guza možda? Da. A, za guzom mi svi kažu da je dobro. Jel? Čak me zbog te guze, kad idem po Grčkoj sa rance na leđima, onako, go, startuje mnogo onih drugih, znaš. Gde, u Grčku? Aha. Pa dobro, ovdje kod nas u Srbiji neće. Slušaj, idemo mi na najvažniju stvar. Kakva žena meni treba? Ajde, da vidim. Pod broj 1. Samoodrživa. Znaš li ti šta znači samoodrživa žena? Ne. Ne znaš? Ne znam. Znate li vi, gledateljke, šta znači samoodrživa žena? Znate? A, dobro, odlično, hvala.
Znači dva, seksualno aktivno. Je li to ne znam što znači? Nemam pojma. To ne je ona koja pliva, znaš. A ti znaš da plivaš? Pa malo, kao sekira, ali pliva. Uh-huh. Broj tri, zdrava i skoro prava. Radio sam kao atlasolog jedno dve godine, pa kad pogledam onako žensku figuru, odmah vidim gdje je jedno rame, gdje je drugo rame, kako stoji kičma, kako stoji kukovi, ja kakav je korak. Ja mogu da budem prava jedino ako progutam metlu, eto. Da donesem jednu? Ne, posle ćemo. Ne, pitam samo. Posle, ako hoćeš, nema problema. Ja ne smijem da te uvedim. Ne, ja sam tu. Ti si ovdje Borša koja mora da bude mažena i pažena jedan. Jeste, tačno. Broj četiri. Ali kad čuješ broj šest, to će tek da te nasmeje, ako imaš i malo humora. Broj četiri, vedra i nasmejana. Da, ja se uvek smijem. Ali ti ne vidiš ništa. Ne vidim, ja tvoje oči da se smeju, ić, što bi rekli ovi od ozdo. Uh-huh. Da. Šta sad? Pa to smo završili, da se ne zabunim. Deda, star, razumeš? Ovako lepa žena, uzbuđen sam. Možeš ja, šta se desi? Bože, bože. Broj pet, kreativna. Znaš šta to znači? Ne. Ne znam, nemam pojma. To je ona koja je sposobna da od jednog ručka napravi dva. To ti je kreacija za ženu. Ja ne kuvam inače. Nisi nikakva, vidim ja odmah. Pod broj šest, ovo je, rekao sam ti, vrh. Po mugucu da bude nevina. Kaže, moj komšija jedan sinoć je ulakat. Pa to, dobro je on rekao, ulakat. Ovo je bilo onako, ovo je bilo onako malo da razbijem atmosferu. Sva si ozbiljna, sva si nešto stisla. Ti bi tražio ovaj, kako se zove. Pa nisam ja tako fit kao ti. Broj sedam. Iskrena prema sebi i drugima. Ja sam iskrena. Ovo prema sebi je najvažnije. Prema sebi jesam, ali možda prema tebi nisam. Najmanji broj ljudi je prema sebi takav. Da. Moram da ti kažem žalost da moje veliko razočarenje posle razvoda braka. Mislim, jako sam bio u nekoj nezgodnoj situaciji zato što su mi deca otišla iz kuće, pa sam, ne znam, danima plakao i ovaj, kad god se setim njih, to onu suzam sam isplakao. Ali ono što sam tada otkrio, da. Ja sam do tada bio tako naivan. Mislio sam da su svi ljudi poput mene. Da ono što misle, da to pričaju, da ono što pričaju, da to rade. A onda sam shvatio da je život pozorište. Ja sam zagazio ludilo, čoveče. Ja nisam mogao da prihvatim tu činjenicu jedno tri mjeseca. Da ljudi nisu poput mene. Da ljudi žive u pozorištu. Pa ne, ja da ti kažem iskreno, ja mislim da ti živiš u pozorištu. O da, pa zato sam i rekao da sam nenormalna. Nisi ti nenormalna, ja nisam rekla. Nego sam rekla da ti živiš u pozorištu. Znači, uvek nešto imaš novo, te neke papire, naravno, te neko... Moj život je pozorište, ja živim sam. Početno da živim sam od osmog razreda. Da. Samo u tih 17 godina braka nisam bio sam. Moj život je veoma težak. Ali sam ga ja i lako proživeo i meni nije teško samim sa sobom. Ja kad zatvorim oči, da li meditiram... A šta to meditiraš? Ja osjećam svu suštinu svoju iznutra. Ja kad pipnem nekog u terapiji, ja osjećam šta on ima unutra. Čekaj da te pitam, šta meditiraš, na primjer? Bavio sam se transcendentalnom meditacijom pre nekih 7-8 godina, ali dobro. Sad ne meditiram uopšte aktivno. A kako to izgleda to? Transcendentalna meditacija je jedna posebna meditacija. Nikola Tesla je znao kako ide govor. Znači, mi kad hoćemo da kažemo nešto, mi imamo dva smjera. Znači, ti sad želiš meni nešto da kažeš. Onda signal ide odavde, ovdje, tu je centar za govor. I onda ide informacija dole. I sad zamisli. Zamisli. Sljedeću situaciju. Najde. Centar pita, hoćeš da kažeš istinu ili lažeš. Znači, to je nama u genima ugrađeno. I tek onda kad ti kažeš... A čekaj, kome nama? Misliš... ljudskom biću. Ljudskom biću. I tek onda kad drugi put ti kažeš hoću istinu ili hoću laž, onda izlazi reč iz usta. Fuf. I to je Nikola Tesla znao, a to su znali i indiciju, izmislili transcendentalnu meditaciju. Ti kao neku reč ubacuješ nepoznatu, zove se kao mantra, i ti sad zatvoriš oči, smiriš se jedan minut i počinješ tu reč da izgovaraš. Prvo izgovaraš jasno, glasno, pa onda sve tiše i tiše. Onda zatvoriš oči i unutra izgovaraš i jedan tip objašnjava kao kad bi pero stavio na mak. Da. Znači, takva nežnost kakvu ti ne možeš da zamisliš. Ja ne mogu nikako.
Ja to ne mogu jedno, nikako da zamislim. To je, znam, dušo, i ne krivim te, ne krivim te. Ja nisam kao ali, ti, slušaj, razumeš? Obećavam ti posle, ja nisam kao ti da meditiram. Obećavam ti posle nešto jako lepo, što će da te opusti i što će malo da te onako živne. Pa ja sam živakna sam. Jesi, ali ja ti obećavam nešto, vidjet ćeš. Pa da, da vidimo i taj. Sljedeća stvar, da zna da nosi svoj ego i svoju pamet. Da. To je jako problematično kod većine osoba. Skoro je bila anketa na Happy u Prvodadžiji za novogodišnji serijal i pitaju, čini se, neke gospođe iz Vranja o muško-ženskim odnosima. Ona kaže, tu se stvara veliki jaz, parafrazirajući. Ona kaže ovako, žene traže nemoguće. Kaže, ništa skoro neće da daju, a traže nemoguće od muškarca. Jeste, da, ali i muškarci traži nemoguće, razumeš? Samo tri stvari mi reci koje je nemoguće stvari muškarci. Traže nemoguće nabavi, od žena. Slušam, znači, jedan, hoće dva, da spava, neće da radi, a hoće sve da ima. E ček, pa ček, ne polako, može. Polako. Samo, neću samo polako. Polako. Ne. Da spava sam ili sa njom? Ne, muškarac će spava sam. A sam? Uviš, to nije muškarac. Pa jel vidiš? Pa to nije muškarac, ja nisam takav. E pa to ti takav. Pričam. Nisam ja takav. Ajmo ovo drugo. Neće da radi ništa. Neće. Pa što bi radio? Kako će da uživa ako radi? Neće da radi ništa, hoće žena da mu radi. I ti si takav, jel? A ne. Meni žena treba da bude samoodrživa. Sve što za njene ludorije treba da može da stvori sama. A meni ne treba ništa. Meni samo treba dodir, nežnost, njena ljubav. Ja ću za ako sebe da se snađem to. Samo tako. Ako zaslužiš to, sigurno. Naravno. Da ima sportski duh. Jeste, i da bude sportista. Ne, samo da ima sportski duh. Da. To, napuši me pre neki dan jedan čovjek na Facebooku za ovo što sam napisao. Što? Pa, ti nisi normalno, hoćeš žene u tim godinama da bude sportski. On ne razume šta znači sportski. Pa on misli da je sportista, znaš, kao sportska žena. Pa, sportski tip za žene. Za mene to pre svega važi ona jedna seljačka izreka koja kaže bolje mi je da mogu lako da je obiđem nego da je preskočim. Pa to dobro znači da ti bude kažem nešto, i neko je neka žene, žene su vitke, neka i su da debele. I da poentiram na kraju da te ne daje ništa sa ovim. Nemoj da me daviš, vidi sve mi plavo ovdje ko vrata, majke. Ali ovo nije namenjeno tebi, ovo je namenjeno pa dobro, dobro, onima ti mene tamo. Daviš i ovako i onako. Onima tamo je namenjeno, pošto ja i ti verovatno ne bismo mogli ni ovce zajedno da čuvamo, toliko smo temperament različiti. Duhovno orijentisana, mentalno, psihički i emotivno, bar poluzdrava. Ne očekujem da bude zdrava. Danas je teško biti mentalno, emotivno. Jesi ti poluzdrav? O, za mene se ti ne sekiraj. Pa sekiram se zato što vidim... Nemoj dušo da se sekiraš. Da kažem nešto tebi, iskreno. Kažem. Vidim ja to tvoje ponašanje. To nije... Nešto nije u redu. Ajde sad ću ja samo tebi da... Duhova nekih ili nisi... Samo ja tebi da objasnim... Ja nemam pojma, čoveče. Ko sam ja? Ajde. Evo. Ovdje sam lepo napisao, onako na miru, čekajući dve nedelje da mi dođe prvodadžija, napisao sam na miru ko sam ja. Ko si? Obično, neobičan čovjek. Dobro. Sasvim običan, to znači da mi je poreklo iz sela Selevca, to blizu. I kad Spasoje Vlajić kaže ja sam vitez, ne znam šta, ja kažem ja sam seljak iz Selevca. Jesam ja odrastao u Beču. Jesam ja prošao mnogo sveta. I što je najvažnije, pešice sa rancem na leđima. Kako me Tanja iz Moskve zove putešestvenik. Kad sam spomenuo Tanju, moram ja ovo da kažem. Jedne noći, ja i ona na jednom mostu preko kanala i ona me pogleda i kaže, Mališ, Bože, zar si ti trebao da dođeš iz Srbije da mi pokažeš kako je Moskva lepa? Ona živi na platformi Staritelj koja je 31 km od Moskve i dođe samo podzemna železnica, dva sata nešto kupi, jede i beži nazad. I kad si ti otišao, onda si pokazao kako, jel? Ne, ona je to videla sa mnom. Dobra. Za razliku od tebe, ona je osjetila ko sam ja. Pa ja. I baba Teofimovna. Ja neću da ti kažem, ja osjećam ko si ti. I baba Teofimovna. Ali ti ne osjećaš ko sam ja. I baba Teofimovna. Razumeš ti mene, čoveče? Pusti ti te tvoje filozofije. Samo trenutak da završim. Ti si puno filozof. I baba čitaj mi ovo što čekaj, treba. Čekaj. I baba Teofimovna, kod koje me je Tanja odvela da spavam jednu, odnosno dve noći, treće jutro meni kaže, Mališa, ja sam čula da ti treba da platiš 20 € da promeniš
datum leta. Nemoj to da radiš. Ti meni ništa ne smetaš, ti dođeš ovdje samo da prespavaš. Meni je ujutru zanimljivo s tobom da popijemo čaj, da jedemo. Ti mi ništa ne smetaš, ostani kod mene slobodno još 9 dana. Ako te je, ovo je sad najvažnije, ako te je Tanja dovela ovdje, onda znači da ti njoj nešto značiš i da nešto vediš, jer ona zna šta su ljudi. Da. Za razliku od tebe koja to ne vidi. Ne vidim, pa ja ne vidim. Nadam se, draga moja, pa ja da ćeš ti vidjeti to. Ništa. Joj, bre, ne vidim ništa. Evo ovako, pisac. 2012. godine počinjem da pišem i napisano nekoliko knjiga, dve izdate. Koje knjige? Prva se zove Neka sunce sija, Nojeva barka, a druga je Kvantni čovjek, pod naslov Smeh je najbolji lek. Jeste. Ali ne onaj smeh kako se smeju ove zvezde, nego pravi dvotrećinski osmeh. Pa ne, one se smeju kako se smeju. Ma tako ih je neka budala naučila, a oni misle da je to dobro. Nije to budala, nego kako se smeje, pa šta ima veze to. Dušo moja, molim ti kažem sad jednu stvar. Molim. Ako ti misliš da su svi ljudi na ovom svetu dobronamerni, onda si jako debelo. Ne mislim ja to. A tek ti koji kreiraju neke stvari, naročito u tom jet setu, tek oni su kao i ovi psi i zubi i svašta nešto. Pa oni dobro, su tek, svako radi svoj oni posao. Oni su tek maheri svog posla. Jeste, svako radi svoj sljedeća posao. Sljedeća stvar, iscelitelj. Da. Da, te moje ruke nešto mogu. Pa ne može. Mogu? Ne može, ne verujem. Ajde da vidim. Sljedeća stvar. Ajde da vidim šta može. Evo, sad ajde. Će doći stolica, pa ću ti pokazati, pošto sam ja master, pa ću ti pokazati kako to moje ruke rade. Evo. Sad će doći jedna stolica, treba sedneš, pa ćeš... I onda će masiraš, a? Da, dobit ćeš... Hoću ja tebe da izmasiram, onda nećeš moći da izađeš napolje. Ja sam uvijek za masažu. Ajmo, draga moja, na stolicu. Ali od pozadi ako može. E, tako. Ajde, odlično. Maziraj. Samo ti uživaj. Čekaj, samo... Nemoj da, ti... da si mi napravio. Nemoj, ne treba ne, mi ne, stavi to tu naprijed. To tako treba da ti bude udobnije. Evo moja ručica tu. Oho, kako si ti meni malo napeta. Nisu tebe baš mazili. Vidi kako je to tvrdo. To kako je nula je što napeto. Ti masiraš. Što me bodeš sa prstima? Masiraj me ko čovjek. Šta me bodeš? Čekaj, prvo da vidimo ručicu. Nemam na reći. Koga si ti, na mamu ili na tatu? Ja na ni jedno. Ne, ja moguće. Ja sam na sasvim desetu familiju. Ma ne bre, ja vidim da si ti drvendekasta, mora da si na tatu. Hajde sad, ispusti to iz grudi. Hajde, ispusti to. Ispusti, ajde. Ispusti, tako. Ajde. Ajmo sad nazad, malo dole. Ja znam to više odgovara vidi sad. Vidi da ti kažem nešto. Bode. Ja znam te tvoje trikove što ti sad radiš. Misliš da su trikovi? Ma da. A zašto služe te trikovi, pametnice moja draga? Pa zašto služe da pipne malo žensku tamo da vama? Ajde, sedi ti tu, ajde. Odmah, ajde. Sa zadovoljstvom. Sedi ti tu. Na poslu tako jedna ženska pala u nesvest. I sad ovaj, kaže jedna žena dva, tri dana posle toga. Opusti se. Jao, ala ti ispipa onu mladu. Jo, kako si ti super, ej. Tvoje ruke su kao melem. Ne, moje ruke su jake, jel? Evo ovdje imaš ovo. Odlično, samo ovde... ti to razbi. Ovdje imaš čvorove. Ja sam ti se potpuno predao. Imaš, eto, ja sam, morat ćeš... Za razliku od tebe, ja sam evo, se tebi potpuno ovde predao. Ovdje imaš... Evo ovaj deo. Samo ti teraj. A ne ovako, ti mene bodeš, ovako me dobro, bodeš. Dobro, samo ti teraj kako znaš. Meni neće smetati ni jedno, ni drugo, ni treće. To ti je od hladnoće. Eto, vidiš. Ja bih tebe oženio samo zato što si tako pametnica. Da. To ti je... Znači, to... Ah, kakve ovo masaže. Jel ti dobro? Pa mene niko ovako nije izmasirao kao pa ti. Pa ja ti verujem. Ajde još malo. Ajde. Pa da.
Vidiš da ti to bolje radiš nego ja koji imam diplomu mastera. Ali znaš šta, ja volim onako na golo telo sa uljem. Vidiš, slabo se snalazim. Jedino ako te ne namažem sa snegom, pa da vidiš kako je to. Evo, ja ću poslije da se za tebe kupam u snegu, može? Hoćeš? Hoću. Ubacim kupaće gaće i skače ovako u sneg. Stvarno? Stvarno. Ja ne lažem. Baci kosku. Evo, brate. Vidi. Ti ako skočiš u sneg, ja ne idem kod drugog kandidata. U kupaćim gaćama skače. Ne idem, jer smo se dogovorili. Ja pa sad da ćeš da ideš, da li nećeš, ali ja ću da skočiš. Jel bi volio da ostanem? Pa ako malo spustiš taj ton, može. Hoću, spustit ću. Malo spustit. Ajde, da vidimo mi to. Izmasirala sam te, ustaj. A mislila si da neću to da uradim za tebe? Pa mislila sam da nisi toliko lud da uradiš. Pa ti meni ništa ne veruješ. Pa ne verujem ti, ajde da vidim. Pa rekao sam ti da nisam normalan. Ajde da vidim. Šteta što nema ono baš mnogo snega da se pliva. Šteta, ali ajde da vidimo kako ćeš ti za ljubav da se uvaljaš u sneg. Ti meni ne veruješ da bi ja za ljubav uradio sve? Ne verujem, ajde. Daj mi to. Strašno, samo čekaj. Pazi ovom. Strašno, strašno, strašno kako si ti nepoverljiva žena. Ajde da vidim kako samo ti se... Samo ti to drži ovako. Držim lepo. Ja lepo. Ajde uvaljaj se. Prvo na leđa ili na stomak? Pa prvo na leđa može i na stomak. Ajde. Evo, skinut ću ovo. Ajde, skini to. Skini papuče lepo da ne isprlja sneg. Ajde da vidim. Ajde, prvo pet kleka za tebe. Ajde. Dva, tri. O! O sad se malo uvaljaj. Pa ovako. Pa tako, pa malo, tako. Pa malo, tako. Jel ide? Pa ide za tebe, pogledaj u hladnu vodu. Vidio. Led. Led ledeni. Led. Jel je led? Sad ti verujem, sad ti verujem. Sve ti verujem. E sad... Očisti tamo noge i uđuci. Vidim. Jel vidim? Aha. Vidim. Peškir, molit ću lepo. Izboli peškir. Oh, thank you very much. Pa ti si bre očelika čovek, šta ti je? Ne, nego se tu uključuje poseban mehanizam. Jel? Da. Koji? Zatvaraju se receptori na koži, kao da imaš jedno nepravidno delo na sebi, toplo, i organizam počinje se ga iznutra, svaka ćelija kreće u samo delanje. Izvolite. Kaži ti meni, jel bi ti da ja tebe oduševim tako još nečim, onako, ludo? Na? Ja bi. Ti kao onako princeza na terasi, a ja se kao penjem na ajde terasi. Ajde da vidim i to. Princeza. Evo ti tvoja trenerka. Gde si Romeo? Evo me, bio sam da obučem patičice. Jel da? Ja ću da te spasem, ne brini se ništa. Samo se ti popni gore. Kako sam ja srećan? Ja ću te spasim. Nijedan mladoženja nije bio kao ti. Dolazim. Dolazi gore. Ej, ja ću da ti bati. Nego čujem neke laste, pričaju neki poljubac za nagradu, tako nešto. Biće dva poljubca, jer si zaslužio. Dolazi. Lagano. Dolazi gore. Ali moram i bure da uzmem. Uzmi bure. Ali nisam ga ja napravio. Nema to nikakve veze koje je pravio. Gde si? Evo ga, dizem. Stižeš? Kao mača. Jaj, Romeo, vidi ga. Bravo. Nisi verovala? Nisam verovala. O dušo moja.
stigli smo na mesto gde se snima sportski duel. Gde su puno lopte. Joj, vidiš što imaš lopte. Čekaj. Jel ti biš meni reći da ja nemam loptu? Jeste, ja sam ti rekla da nemaš. Aha. Šta je ovo? Aha, šta je to? Drži. A, to je lopta puna vode. To je za iznenađenje. Kad hoćeš nekom da otkineš nogu. Nemaš više takve lopte. Nemam takve. Nemam. Druge su... Da, vrati mi. Ma, ova je lepša, vidi. Ova kako ova mi je bolja lopta. Ali ja sam tebi obećao jednu vezanu. E, ajmo na vezanu loptu. E, na vezanu. Pa ko će kome da puca? Ja ću tebi. Ti meni? Da. Hoćeš prvo ti meni? Ja ću tebi. Idemo pet puta. Idemo. Ali nemoj u nos. Znači, ne, samo levo desno. Ne, ne, ne. Brini ti ništa. E, ajmo sad. Ovo je pola-pola. Znači, niti si dala gol. Zašto? Pa nije ušla. Eto. Ovo se ne važi, nisam gledao tebe. Ne. Ajde ti, nemoj da pričaš. Ajde, 2-1 neka bude. Ajde, nemoj da pričaš puno. 2-1 neka bude. Nego brani. Uvatio sam. Nisi uvatio. Ne, ne. Šta hoće da kažeš da si mi zavukla? Jesam, zavukla sam. Dobro, ajde. Još te zavuču dva puta, ajde. Jedno se zbranio. Sad ga nisi zavukla, sad stojao. Mene si našla. Ne, starog nisam, zeca. Nisam. Starog zeca si našla. A je? Eto, promašio vidiš, promašio si. Ajde. A ja da promašim neki put. I ja da promašim neki put. Ajde, promaši. Znači, sad da ti ga dam. Ajde. Evo, na istu stranu. Ništa. Udovite od pozadi, kako ništa. To... Ništa. Ma, zavrtila se u krug. 2-1. Ne, ne, nemoj da pričam. 2-1, zavrtila se u krug. Ne, nije tačno. Ajde. Pa sad ću ti kroz noge gurnem. E se ovo važi, se ne važi. Autogol. Slušaj, ajde. Imam još dva puta. Ajde, može. E, sad idem iznad tebe. Ne. Izvini. To ti je koliko? Još 3-0 za mene. Ne, to je jedan. Još da, jedan imam. Beži, gađu. Još jedan imam pravo. Dođi vam, ja ću tebi. Ne, ja tebi još jedan. Ne. Ali sad neću blizu glave. Nemoj. Evo. Hoćeš levo ili desno? Gde hoćeš, ajde. Gde hoću? Evo vam. Eto. Jesam ti ga dao, samo da pitam. Četiri, ja sam ga zavukao. 4-1 za mene. Ja sam ga zavukao. Nisi zavukao. Pa kako video nisi, se ne ušao? Nisi, niko te nije video. 4-1. Kako? Gledaoci, vi ste 4-1. Mi svedoci. 4-1. Imam bre širok auditoriju. Ma priznaj bre, kad ti govorim, imam priznaj. Imam širok auditoriju. Priznajem. Molim te, nemoj samo da me biješ. Priznaj. Vidim ja da si opasna. Tako. Zato te i neću za mladu, zato što si tako opasna. Meni ne treba neko da me bije, nego da me voli. Pa, ja ću da te bijem. Ko će me da se ženi s tobom tako? Ja ću tebe da bijem, eto. Ništa drugo. Hoćeš poguzi ili nešto drugo? Ne, vidjet ćeš ti svoje. Imaš ti ovdje, ovo je ovo drvo, kad te ja tu razapnem, pa ćeš ti da vidiš. Gledalci, ja neću ništa da pričam, sami ste vidjeli. Sami odlučite je li ova žena za mene ili nije. Ja ništa neću da pričam. Je li tako? Tako je. Jesi rekao drugo malo pre? Pa sad si pokvarila utisak skroz. Aha, dobro. Sad si ono zrnce ljubavi i nežnosti i sreće si raspršila do kraja. Ubila sam u tebe, jel? Do kraja. Imaš još nešto da mi pokažeš, vidim o, tamo imam nešto. Imam ja puno toga, ima nešto, tu neke vidim, moje predmeti koje ja volim. Neka kolica, prikolica. Evo vidiš, to ti je jedna iz rimskog doba. Ja sad... ću ovde tebe da stavim i lepo ću da te odvozikam. Evo ti ova lepša, evo ti ova lepša i jača. E. A samo mi kaže, hoćeš da dubim na glavi ili ne, da sedim ili da ležim? Ne možeš da sediš, imaš da stojiš. E tako. Čekaj, ćeš da me guraš ili ćeš da me vučeš? Ne, sam ćeš da guraš. Ovako, nogama? Ovako, uhvatiš, znaš, ove točkove. Jao, pa ne i znam. I onda ja. Sam ovako. Kao ima lidi. Motaš li motaš? Dok ne stigneš tamo gde treba. E tako. E, možeš samo pod jednim uslovom. Kaži. Ako ti misliš da ću ja tako da smotam jednu ženku, da ne kažem ženu, damu, onda može. Ma možeš ti da smotriš pa i damu i pa ti si rekla da ti šta... znaš više od mene, da ti imaš mogućnosti da predvidiš stvari. Ajde, ma ti ajde, lepo smota da i kaže, damu i dve, tri, mene ne zanima. A šta ti ono veliko tamo? Ovo veliko? Da, ne ha, to, ne to. Ovo, to je od motora. Aha, ono pa veliko. Imaš? Ovo veliko? Da. A, to je od metra, vidiš, ovo je metar, pa sam metar od metra napravio... A to možeš da tebi kapa.
Eto, vidiš. A čekaj, na što ti sad ličim? Na princa ili na princezu? Pa nemam pojma. Ja bih tebi stavio jednu manju. Nemam pojma, ne, ne. Nemam pojma, ne ličiš ni na princezu, ni na princa, nešto srednje. Daj ve, daj ve, zaigraj se, daj ve, daj ve. Čekaj, jel se tebi nešto svidjelo na kraju ili ništa ti se nije svidjelo? Jeste, svidjelo mi se ovo. Ovo mi se svidjelo. Aha, pa ta je umetnička. Vidi je kako lepa. Ma nemoj. Ja tako volim svoje predmete, tako ih volim, ljubim. Pa tebi je sve umetničko. Ja volim više ove predmete nego tebe, da ti kažem. Tako, takva žena koja bi da bije čovjeka da ga maltretira, ovo mi je draže, majke. Pa da. Ja volim da budem sram još jedan život nego s tobom tri dana tako opakom. Nema veze, ti to popakuj sve i na pijacu. Okej, važi, tako. Važi. Ajde. To će sve biti idemo, na jednoj izložbi. Idemo ja i ti na izložbu jednu, da gde idemo? Pa, bit ćeš pozvana kad bude izložba. Sigurno. Da, to će biti sve onako poređeno i onda ti počasni gost ćeš biti. Važi. Ali nadam se da ću do tada imati jedno ženče, lubenče. Imaćeš, imaćeš i dve žene. Onako da me mazi, da me pazi, a ne kao ti. Bijem, stop, jao, kukulele. Jao, boli me glavo od takvih osoba kao što si. Odlaziš, odlaziš, jao, odlaziš. Da li mi smetamo možda? Naravno da ne. Mališ, ja sam ti ukrala ove tvoje papire. Ako, ako. Jer ja mogu tu da sedim? Naravno, sedaj. Tebi je sve dozvoljeno. Ti si danas glavna zvezda. Ma gde ja glavna zvezda pored vas dvoje? Šta je s vama? Bili ste prvo kao pas i mačka, to sam mi primetila. A posle ste se malo onda... Zbližili? Da. Malo si uspio da je kao otkraviš. Pa kako svoje... i ne bi, kad sam je pružio... penjanje, pa kupanje, pa... Ali sad ćeš se šta je obećala? Obećala sam ti da neću ići kod drugog kandidata, da ću da te ispoštujem. Ma nemoj, pošto a šta ja da radim s drugim kandidatom? Pošto si ti valjao u snegu zbog mene, penjao si se gore, ja ću tebe da ispoštujem. Hteo ti, ne hteo, tako mora biti. Dragi gledaoci, vidite šta je karakterna žena. To je žena. Karakter na prvom mestu. Malo je takvih žena danas. Malo. Ali? Ima neko ali. Da čujem. Ali šta? Ajde neka to gledalci odluče. Pa dobro, ako hoćeš da nam kažeš... Pa bolje ne bih. Mislim, bolje kaži, ali šta je ali. Fina je ono žena, sve to, ali nije. Nema onu senzualnost koja meni treba. I njena masaža, znaš kako je počela? Pa htjela je da te zvromi. Dobro, ti si mene počeo ovako da bodeš prstima. To nije masaža. Ali on je tek krenuo. On je profesionalac. To mora da dočekaš da dođe do nekih drugih. Ne. Pa prvo da se probije unutra da bi feedback bio. Ti mi probio rebra. Ne sviđa se tvoja masaža. Očito, ne sviđa ali se meni masaž. Se njena svidjela. Meni je prijalo. To je bitno. Dragi muškarci, ako vam treba dobar maser, tu je naša kandidatkinja. Ne, ne. Ti si maser za masažu. Eto, vidiš kako mi možemo da se ja ću te da ispoštujem sve što dogovorili. Si se povaljao po snegu i što si ispoštovao mene, što si tražila. Za kandidatkinju sve. Ne tražim svaka ni jednog drugog kandidata. Ali mnogo je dobro osjećaj, jel tako? O, fenomenalan osjećaj. Ne idem kod drugog kandidata. Ljudi to ne shvataju. Ti kao da se obučeš u odelo kad uskočiš u taj sneg. Ja čak tako trčim zimi kad ali je minus 10. Ali dugo si ti čoveče ležao. Ma glavna fora je ona voda posle. Ona voda je posle, video si led. Posle snega voda pa ti voda, ništa. Ali ledena. Jeste ledena voda. Razbudio si se samo tako. Pa to je ono moje jutarnje, kad ustanem po kupatilo, pa onih mojih 3 do 5 minuta. Da. Kad te zove kupatilo, pa u ogledalo ugledaš osmeh, kako si rekao. Osmeh iz duše. Da. Od našeg glavnog sponzora Medele poklon za... Zaslužio si Mališu. Da li ti znaš da je ovo meni u prošloj emisiji bilo najžešća stvar? Pa ja ću samo reći da ova kesa ovde stoji u prošloj emisiji. U prošloj emisiji ja sam se dva dana sladio, zato živela Medela. Boga, imaš tu i za 3 dana, ja mislim. A ovo sad je malo se Medela potrudila, dobili smo više. Da, imaš i napolitanke dole. Imam, super. Poljubac za Medelu.
E, sve voliš ti predmete. A, sad ja valjda imam nešto za tebe. A, može, ajde. Meni je nešto drago, ali ja sam to ove godine kupio kad sam bio na Moru Latini. I kad sam se vraćao sa ostava Hidra, inače to je Magareće ostava, ne znam da ste čula, ostava bez saobraćaja. Da vidim šta je to. Atina! Atina! Jao, lepo. Čekaj, jel moram da poljubim sad, jel? Oho! Tako on ljubi. Učiš. Baš je uči, lepo, uči. Ima privezak, sviđa mi se. Imaš malo kesticu iz Atine. Hvala. To. Ali moram da ti kažem, zaslužila si za ovakvu emisiju i mnogo više. Stvarno? Da. Jel ti bilo lepo sa nama danas? Fenomenalno. To je onaj mališa koji zapravo jeste. Ono, prošli put nisi je bilo... Nisi bio zadovoljan sa sobom u prošloj emisiji, to si mi rekao. A bio sam umoran, bio sam, a kandidatkinja, jao... A jesi sada zadovoljan? Nije, jel? Jesi sada zadovoljan kako si se pokazao, prezentovao? Fenomenalno. Jao, ljudi moji, on prošli put je ostavio pogrešan broj telefona. Reči tamo 063 umjesto 069. I nijedan poziv na telefon nije dobio. I zato sada je... Nema greške! Ovo je pravi. Dakle, 069, dobro da čujem. 3-3-0-2-2-2-4. Eto, drage dame... I da to ja kažem još jednom. Izvolite, zovite... Telefon je 069-33-02-224. I Facebook Mališa Pape Milošević. Još jednom, 069, pa vide, 3, dobro, ne moram, 302, 224, Mališa Pape Milošević. Ne volim one poljubčane. Ćao, vidimo se. Što ne voliš? Glupo mi. Da ne voliš poslao? Da, poslao je, to sam htjela da kažem. To da pokažem kako to izgleda kad... Da pokažem ono što ne voli, dobro. Da. E pa ništa, mi da se pozdravljamo, da odlazimo. Meni je veoma drago što smo se upoznali. Takođe. Emisija je predivna, nadam se da ste vi zadovoljni kao... Jesmo, hvala ti što si se ovako dobro pripremio. Želim da kažem svima da se ugledaju na Mališu, da pripremi ovako pa da nam bude zanimljivo, da nam drži pažnju sve vreme. Ja sam sve vreme ovako gledala šta je on sad sledeće smisla. Da vidimo šta kaže ocena za našu emisiju. Upa, nije loše. Nije loše. Boga mi, 2, 4, 6, 4, 10, 12-icu smo dobili. Evo još jedno, 6-ica. E, ova nam je falilo 10. Da, ajmo. Sveticu smo onda... Pozdravlja se pa da krećem. Ništa, mi ćemo da se pozdravimo, ja ću ti ispoštujem, da neću ići kod drugog kandidata, drugi put ću ti izmasiram lepo, fino. O, kako to lepo zvuči. Znam ja i lepo da masiram, samo nisam htjela. Ma znam, jel ti možeš biti mnogo bolja, ali... Sve ti najlepše želim, pa se čujemo. Takođe. Srećno. Hvala. Dobro, u svakom slučaju zadovoljni smo danas. E, upoznala si jednog zanimljivog čoveka. Upoznala sam jednog zanimljivog čoveka, stvarno on je umetnička neka duša, živi u svom svetu. Bitno mi je bilo da vidim da si izvaljao u snegu. Zbog tebe. Zbog mene, sve uradio. Skidamo kapu za to. Dobro, ništa, ja meni za kraj ove emisije onda ostaje samo da izdiktiram još broj telefona na koji mogu da nas pozovu gledalci. Može, izdiktiraj. Ajde, može. Zovite nas na broj telefona 064-8804-085. Dakle, to je dobro poznati broj provodadžija. Javljamo se koleginica ili ja ili neko iz organizacije, nemoj to da vas brine. Dogovaramo sve, dolazimo na adresu i pripremite se za emisiju, kao što je to Mališa odradio. Ja sam presudala nekako sam pripremio za emisiju. I sigurno će vam naći srodnu dušu. Provodađe se uvek svima tu. Svima nađemo, osim Ester. Osim meni još ništa. To nešto, ne može. Pa dobro, ovo je nešto kao umetnička duša, ja nisam. Nisi taj fazon. Pa nisam, probali smo. Znamo da više ne trebamo. Više nećemo umetničke duše da tražimo. Tražimo nešto. Dogovoreno. Evo ruku.